Dobrodošli na kanal Intuitivno. Danas ćemo gostiti prijateljicu našeg kanala, Lidiju Ristić-Milević, psihoterapeuta, kognitivno-behavioralne orijentacije, dobro sam izgovorila. I ujedno, Lidija, ti si i trener asertivne komunikacije i trener tehnika relaksacije. Tako je. O njima ćemo kasnije. Dobrodošla, još jednom. Hvala, bolje vas našla. Lidija, pričamo danas o jednoj važnoj temi sa tobom, a to je stres. Tema koja je jako prisutna, tema koja je svima nama važna. To je stres u kojem smo svakog dana okruženi i, kako saznajemo, uzrok mnogih bolesti je stres. Odnosno, naš odgovor na stres. Šta to znači? Kako ljudi reaguju na stres? Da li svi jednako reaguju? Šta možete o tome da nam kažete? Pa, kada pričamo o stresu, ja bih prvo želela da naglasim da je stres jedna važna stvar u životu. Znači, ukoliko ne bi bilo stresa, ne bi bilo nikakvog napretka. Znači, bili bismo jedna ravna linija i ništa se ne bi praktično dešavalo. Istraživanja su pokazala da u zavisnosti od toga kako ljudi posmatraju te neke stresne situacije, znači stres je kao i sama reč potres, ima sličnosti da nas izbaci iz ravnoteže i ukoliko mi to prihvatamo kao izazov, mi napredujemo. Ukoliko procenjujemo na neki drugačiji način, onda može doći do ovoga što ste vi pomenuli, do oboljenja ili ukoliko to traje, a mi ne nalazimo adaptacione mehanizme, onda je nešto što nam može naškoditi praktično. Sama situacija, ono što je važno je da sama situacija ne izaziva stres, već naša procena situacije. To me interesuje. Znači, kako izgleda taj proces koji se odvija kada mi dođemo u situaciju da doživimo neki stres i kako se odvija to u nama samima? Da, to je u suštini osnovna postavka kognitivne terapije, da od naše procene zavisi u stvari šta se to dešava sa nama. Generalno stres, kada smo pod stresom, dominantna emocija, ono što mi osetimo je, prvo primetimo je ta nelagodnost, neka neprijatnost, uplašimo se. I strah je u stvari jedan zaštitni mehanizam. Dakle, ukoliko procenjujemo neku opasnost, ono što nam je nasleđem dato je da organizam reaguje, da se stavlja u borbenu gotovost i da se pripremi za borbu ili za bekstvo. Što znači da ukoliko mi procenimo da je određena situacija opasna po nas, onda se automatski aktivira naš autonomni nervni sistem, srce brže lupa, ubrzano dišemo, naježimo se, adrenalin skoči, šećer. Znači, praktično ceo pogon se priprema da bi se mišići ishranili adekvatnije, da bismo jače udarali ili da bismo brže bežali. Međutim, mi realno u svakodnevnom životu se ne suočavamo sa takvim situacijama koje su nam životno ugrožavajuće. Međutim, svakodnevne situacije mi procenjujemo kao da su nam opasne po život. Recimo, to su vrlo često međuljudski odnosi. Pa tako imamo, na primjer, da ukoliko smo na poslu i napravili smo neku grešku, što naravno ko radi taj greši, i očekujemo razgovor sa šefom. Česta situacija, verovatno, da? Da, mislim, to je iz prakse. I stresna, da. Znači, to jeste stresna situacija. Znači, napravili smo nešto što nije uobičajeno i ukoliko mi sada očekujemo, dakle, razgovor sa šefom i imamo procenu
da će nas kazniti, to može ići do toga, kaznit će me, ostaću bez posla, neću moći da prehranim porodicu, nesposoban sam. Znači, ukoliko takvu damo u toj situaciji takvo značenje da ću ostati bez posla, to onda naš prima, znači mozak je organ za preživljavanje, to on opaža kao opasnost. I onda krene lupanje srca, preznojavanje. Fizičke reakcije, da. Fiziološke reakcije jer nam se pokreće odbrambeni mehanizam. I onda dođe šef i mi blokiramo, zamuckujemo, kažemo nešto što uopšte nismo hteli, onda nastaje još dublji problem. A ukoliko to se nama stalno kuva, onda možemo i fizički oboleti ili česti su problemi sa kardiovaskularnim sistemom, čir na želucu, znači to je otprilike vezano za taj stres na poslu. A sa druge strane, ukoliko mi tu istu situaciju, dakle pogrešili smo i imamo razgovor sa šefom, procenjujemo u smislu kao u redu, doći će šef, naćemo neko rešenje za ovo što se desilo, znači mi prihvatamo da je došlo do greške, onda drugačije smo pripremljeni praktično za taj razgovor. Znači, ako damo takvo značenje, jedno afirmativno situaciji, onda mi imamo neku blagu tremu u smislu napretka, novo rešenje, nove veštine, i onda dolazimo brže do nekog konstruktivnog rešenja izlaska iz problema. Znači, svakako to onda nije stres. I koliko je važno da budemo svesni toga i kako prevazići stres, kako nam u tome pomaže, eto, ljudi iz vašeg zvanja ili neke druge tehnike, načini, šta već? Da, pa važno je da osvestimo da je život pun stresnih događaja, da je to svakodnevnica i da negde prihvatimo to. I da prihvatimo sadašnji trenutak i preduzmemo akcije za rešavanje aktualnog problema. I tu pomažu i kognitivno-behavioralne tehnike i sada ono što ističe ovaj treći talas behavioralne i terapije i pristupa uopšte, mindfulness, znači živeti u sadašnjem trenutku. To znači da ukoliko živimo u prošlosti u smislu šta sam imala, šta sam izgubila, to nas vodi u neko depresivno raspoloženje. Ukoliko stalno brinemo onome šta će se desiti, ukoliko smo u budućnosti, onda smo stalno pod nekom tenzijom, to je ona anksioznost. Stalno brinemo, a ne delamo, znači ne rešavamo. Zato je bitno da procenimo, da prihvatimo možda to neko osjećanje straha, tenzije i da budemo u skladu sa tim, a onda preduzmemo određene akcije. Međutim, mi vrlo često, zbog iskustva sveobuhvatnog koje imamo, znači zbog onog koje smo poruke primali kao deca, zbog onog što nam se dešavalo u prošlosti, mi nekad, ili ako nam se stalno nadovezuju neke stresne situacije, bukvalno imamo kao neko tunelsko opažanje situacije. Vidimo samo jedno, Vidimo samo jedno i uopšte vidimo samo problem. Ja bih podelila jedno lično iskustvo, da iako sam, znači, u toj priči i savjetom i učenja drugih ljudi, kada sam imala tako nadovezane stresne situacije, problematične, najkarakterističniji primer mi je bio kad sam bila porodilja praktično, znači sa bebom i detetom od 5 godina, bez podrške tada baka i to, suprug stalno odsutan. Ja sam mislila da ja imam najveći problem na svetu, da ne mogu da se organizujem, da zaista sam bila iscrpljena i onda sam stalno sažaljevala sebe kako ću uspeti, a sa druge strane vidim da drugi ljudi imaju tu podršku koju ja nemam, uspevaju. I u jednom trenutku smo bili u kolima, suprug i ja i deca nazad i stajemo iza autobusa koji je na autobuskoj stanici. Znači, situacija, žena trči sa 2 dece.
Ja posmatram tu situaciju ovako, jadna žena, evo trči, juri, 2 dece. A moj suprug na istu situaciju, znači gledam autobus i žena koja trči da uđe u autobus sa 2 dece, kaže, srećna žena, zdrava, ima 2 zdrave dece. I u tom trenutku je meni praktično kliknulo onako da sam u jednom periodu tako da sam gledala samo ono što mi fali, a vrlo često u životu zaboravljam ono što imamo, naše snage. I zato je važno da odvojimo malo vremena za sebe, jer ako pustimo da uđemo u tu mašinu stresova, koji nas bukvalno vode u neki začarani krug, melje, i nemamo vremena za sebe, onda nemamo vremena da se izdignemo iz te situacije i pogledamo iz nekog drugog ugla. Zato je važno da makar, znači, 2-3 minuta je bolje nego ništa, 5 minuta je bolje nego 2, 10 minuta je bolje. Znači, koliko uložimo u sebe, u relaksaciju, u nešto gde možemo naći svoj balans i mir, toliko će nam se vratiti. U smislu da možemo da se maknemo iz tog začaranog kruga i da pogledamo na drugi način. Lidija, kakve su reakcije polaznika kursa kada ga završe ili imaju pozitivne iskustva, šta najčešće kažu? Da, interesantno je da ljudi imaju zaista pozitivne iskustva nakon naše radionice. Mi praktično unapred imamo oformljene grupe jer se unapred javljaju ljudi u Nišu. Nadam se da će tako biti u Beogradu. Menjaju prosto pogled na svet, pristup, i interesantno je to što mi dajemo različite neke vrste tih tehnika relaksacije, a različiti ljudi drugačije primaju to. Tako da nekom više prija vežba disanja, nekom više prija progresivna mišićna, neko je skloniji imaginaciji, prosto svako nađe sebe u nekoj tehnici. Hvala na ovom razgovoru, vidimo se uskoro ponovo na kanalu Intuitivno. Hvala i vama.